Pa mi imamo 24 sorte u ogledu i hteo bih da pohvalim PSS Pirot koji je pokazao da je u ovako nepovoljnim uslovima kao što je bila ova godina za pšenicu uz pravilnu tehnologiju i praksu su pokazali da usev može da bude zadovoljavajući i nadamo se da će i prinos biti dobar. U suštini otprilike očekujemo da bude niži za 10% od višegodišnjeg proseka, ali to je zadovoljavajuće jer mnogi su hteli da i preoru svoje parcele i da zasiju nešto drugo, tako da sve o svemu zadovoljni smo sa stručnim timom PSS-a Pirota. Sad očekujemo malo veći napad bolesti zbog kiša koje su bile i vlaga i toplo vreme im pogoduju, mada vidimo ovde da su preskočeni neki zaštitni tretmani koji su trebali biti odrađeni, ali to je moguće bilo zbog vremenskih uslova, nisu stigli da odrade na vreme, posle je bilo mnogo kiše blata, tako da nisu stigli da odrade te tretmane, pa vidim da ima nekog napada fuzarijuma i očekujem da će biti malo i rđe, ali sve o svemu dosta zadovoljavajuće.